Pre nego što pređemo na ovu temu, samo najnovija vest, pošto je upravo završena sednica kriznog štaba i evo koje su mere donete. Dakle, mediji su spekulisali da bi postojeće mere mogle da budu relaksirane, tako da tržni centri, kozmetički i frizerski saloni i svi objekti uslužne delatnosti budu otvoreni i vikendom, da rade duže tokom radnih dana. Tome se na prošloj sednici protivio, inače, medicinski deo kriznog štaba. Član kriznog štaba, epidemiolog Predrag Kon, rekao je da potencijal virusa polako pada, ali je upozorio da ne bismo smeli da dozvolimo da se situacija pogorša. Dakle, ono što bi negde trebalo da znate svi jeste da tržni centri, frizeraji rade do 20 sati kao i kafići, ali bez ikakve muzike, i tako će nam biti sve do petka, a onda u petak očigledno će biti nova sednica na kojoj će se razmatrati nove mere. Tema o kojoj ćemo ovoga jutra da pričamo je u stvari priča o jednom daru koji je napravio diplomatski skandal. Sergej Lavrov vratit će poklon Miloradu Dodiku, a kako se ikona u stvari stara 300 godina našla u Republici Srpskoj, to će utvrditi Interpol. Ukrajina tvrdi da je pozlaćena ikona njihova kulturna baština. Predsedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine se za sada ne oglašava. Da li je ta bruka, kako se to navodi u medijima, bruka zbog politike i bruka sa političkom pozadinom, ili je zaista poreklo ikone sporno? E, o tome ćemo ovoga jutra da razgovaramo sa mojim gostima. Nikola Kusovac, istoričar umetnosti. Uključit ćemo i putem videolinka Aleksandra Rakovića. On je istoričar. Dobro jutro i dobrodošli i hvala vam što ste ovde. I sad, ajde da napravimo mini hronologiju svih ovih događaja. Dešava se poseta Bosni i Hercegovini ruskog ministra, uručujemo se poklon, imate člana dva predsjedništva koja ne žele da se i odbijaju sastanak sa njim. On odlazi sa darom, sa ikonom starom 300 godina, dešava se situacija kakva se dešava, izbija diplomatski skandal, kao što sam rekla, ikona se vraća, Interpol se upliće u celu priču, Dodik zbog kontakta je sa nekim koji je imao koronu je u samoizolaciji, ne oglašava se, i mi mislimo da je na pomolu jedan od najvećih političkih skandala. Ali želim da mi ispričate iz ugla nekoga ko se baš razume u verodostojnost i poreklo i slika ikona, da mi kažete, je li ovo ikona neke ogromne vrednosti i velikog značaja? Beznačajna. Kratko da vam kažem, kada bih našoj policiji beogradskoj prijavio krađe ili kada bi neko prijavio krađe ove ikone, ona me ne bi mrdnula prstom, jer naša policija pita koliko to vredi. Vrednost ove ikone na našem tržištu 150 do 200 evra, i to je gornja granica. To je dobar trgovac uradio. Ona je dobila sada vrednost, jer je predmet jednog međunarodnog skandala ili kako god hoćete, pa ona može da je naraste zbog te bizarnosti cena. Inače, to je serijska ruska ikona, nastala po mom osjećanju. Svetog Nikola, je li tako? Molim? Reč je o Svetom Nikolaju, je li tako? Sveti Nikola, a to je tip ikone, ajde da kažem, da bi mi bolje razumeli, džepna, nije džepna, nego mala ikona, putna ikona. Dobro. Varijante tih ikona se proizvodili u velikim tiražima. Tu je slikano, samo ono što se vidi ispod okova. Dakle, glava i ruke svetaca, to je Svetoga Nikole, glava i ruke kao blagosilja, i sa strane Bogorodice i Hrista. To je ta vrsta ikona je sličnih. Kroz moje ruke prošlo recimo 200-300 do sada. To su najčešće Bogorodica, Hristos, Sveti Đorđe, na konju, da kako, i šta ja znam. A koja je u stvari onda vrednost? Poenta, ajde da kažem. Nikakve vrednosti su, govorim, u vrh glave 100-150. Ne, ali koja je vrednost, zašto je Dodik rešio da tu vrstu ikone takvu pokloni
Lavrovu? Ne bi smeo da veći ili ozbiljni poklon ako radi Zavod za zaštitu spomenika kulture koji prvi treba da da dozvolu za iznošenje, oni bi to odmah i utvrdili i rekli da ne mogu da dozvole ako je značajan predmet. Ovo što se pojavio sada Ukrajina i traži kao svoje nacionalno, treba im je dati odmah. To nije nikako nacionalno, neka nego se zakite sa njom. To ga ima kao šaše. Prosto da vam kažem jako mnogo, i ovo je još dosta primitivne izrade. Taj okov je suština u svega. Taj okov je verovatno srebrni. Srebrni okovi, kogod ima knjigu moje dobre prijateljice, iz koleginice iz Istorijskog muzeja u Moskvi, Šakurove, može da nađe punkcije. Ona je obratila zlatne i ona je autor, bila, tako sam se i upoznao s njom, autor čuvene izložbe kada je bilo Faberževo jaje u Beogradu izloženo ili ono što je pripadalo Romanovima. Onda sam je upoznao i ona mi je dala taj svoj katalog gde je popisala sve predmete, odnosno radionice, gde se proizvodili zlatni i srebrni predmeti. Tih je bilo na hiljade, to su male fabrike. Znate kako je ta ikona nastajala, da vam bude jasno. U toj radnji, u toj maloj fabrici, u tom zavodu gde se proizvodi ta ikona, ima onaj koji je zadužen da napravi dasku, da je pripremi, ima jedan koji podslikava tu dasku, ima jedan koji slika samo ono što se vidi, glave i tako dalje, i na kraju se stavi sa kalupa napravljen, ko zna koliko primeraka okova. Na okovu se udaraju... Vi hoćete kažete da je maltene serijska proizvodnja? Pa ne, ne, maltene, nego ono se i zove ruska serijska ikona. Tako se i zove. I onda se udaraju punkcije. Te punkcije sadrže sve podatke koje su bitne. Ovo što govori neko 300, ja ne sumnjam da je 300 godina, ali 200 moguće. Oko 800, mislim da je napravljena. Onako koliko ja vidim. I onda ta punkcija sadrži radionicu gde je napravljena, prvo mesto. Za Moskvu vam je, ako ima mali žig na kome, pardon, prvo ide kvalitet srebra. On je najčešće 84 glava Atine, boginje ili Dijane. Onda, pored toga, dolazi radionica koja je kada osnovana, u kojoj se to proizvelo, i na kraju čak majstor svojim imenom i prezimenom, odnosno inicijalima, potvrdi kada je uradio i najčešće stoje godine. I tako dobijete odgovor na to pitanje. Kažem, potrebno je imati katalog Šakurove i završiti ceo posao. Dakle, da li ovo mora da postoji sad, pazite, znači Ukrajina, šta mi imamo od informacija? U objavi poklona je napisano da je nađena u Lugansku. I onda se pitaju svi kako je stigla u Republiku Srpsku. Dakle, ko je Dodiku dao tu ikonu da ona bude poklon? Na koji god hoćete način. Prvo, to nije kultni predmet. Onog časa kad... Idete li vi u muzej da se molite ikonama? U muzeju su izvanredne ikone, pa niko ne ide. To je estetički predmet. On je već izašao, nije u funkciji crkve. Kada ćete da se molite, idete u crkvu, pa pred ikonama u crkvi se molite. Ne idete u muzej da se pred ikonama molite. Dakle, ona već prestala da bude kultni predmet. Ne znam zašto oni govore da je to tako, ko iz Luganska, pa što znači Luganski je također Rusija. Znate li gde su naši ikonopisci učili zanat? U Kijevo-Pečarskoj lavri. Od 18. veka naši ljudi idu tamo da uče ikonopisni zavod. Centar pravoslavlja je grad Svete Varvare, Kijev i tako dalje. Dobro, ali ko se onda i kako se javlja Ukrajina da kaže naša kulturna baština? Ako je štarija, ako im je to baština, dajte mi odmah. I Lavrov je uradio, dobro, evo vam je, pa neka vam Interpol utvrdi kretanje te ikone. Ona je mogla doći sada, mogla je doći u vreme kad su došli Belogardejci kod nas posle revolucije u Sovjetskom savezu. Imala je prilike, može tržištem da ide, može kako god hoćete. Jer to su ikone koje su po pravilu kupovali ljudi koji putuju. I kada je u pitanju Sveti Nikola, najčešće Moreplovci, jer je on zaštitnik Moreplovaca. Da se mole da je imate, nosite u torbi, nije velika, zato je ona skoro u ruku staje. Ali hoću da vas pitam, dakle, ajde vi znate kako to funkcioniše. Dakle, da li je Ukrajina do sada morala da potražuje ovo kao svoje? Ma, toliko je to marginalna stvar. Da prosto se čudim. To je ono što vam kratko rekao. Tresla se gore, rodio se miš. Nema tu nikakvog osnova. Rekao sam
kažem da je naša policija mrdnula prstom ne bi, jer je to toliko beznačajan predmet. On nema nikakav značaj, kakvo li kulturno dobro koji bakrači. Može sada da ima. Sad, posle ovog skandala, neko će da da pare da ima ikonu koja se... Nara, koja se šetala i koja je bila sporna. I tako dalje. Dakle, njoj je sad narasla kakva takva vrednost. To je bizarija. Dobro, ali da vas pitam ovako, aj sad nešto što možda, što je i političko pitanje. Da li je ovo propust? Jeste. Jer jeste propust? Jeste, zato što očigledno su zaobiđene institucije. Očigledno da je to trebalo dobri zavod za zaštitu i carina da kontroliše. Znate, verovatno nisu ni naša carina htjela da pregleda, ni ona druga. Ona druga nije ni imala interesa. Da pregleda jednog ministra kakav je Lavrov i tako dalje. I to se pogledalo. Znam li, ko je mogo dodiku da da ovo? Zavod daje dozvolu za iznošenje. Svakog predmeta starijeg od 50 godina. Ne mora biti ikona. A vis kad su ikone, i to posebno su naši carinici osjetljivi na to, i oni traže dozvolu za iznošenje. Da je ta dozvola normalno pravljena, no i bi se utvrdilo ovo što ja govorim, da može da se iznese, da je beznačajna, da nema nikakvu posebnu vrednost. A što su se svi učutali? Da potiče iz Ukrajine, pa što to znači? Ne, ali što su se... Kako da vam kažem, ovo sve što vi meni kažete sada... Zvuči tako da je trebalo da izađu svi da kažu u čemu je problem. Ovo što vi kažete, u čemu je problem? Mislim, hoću da vam kažem, šta biste vi uradili da ste pre 10 dana dobili tu ikonu i da vam je neko tražio da uradite procenu vrednosti, verodostojnosti? Ako vidim sve ovo što sad vama govorim. Sve ovo isto. Sve ovo što vam govorim. Pa zašto ćute svi? Jer to kod mene i dolaze ljudi zbog toga. Pa znam, da. Pogledam toga. Ja sam ovakvih ikona do sada, ili sličnih ovoj ikoni, nekoliko stotina ima u rukama. Znate šta to znači? Ali zašto su se ućutali svi? Pa nemam pojma. Dodik svi oko njega. Ne znam, neki moji prijatelji, kada vi zovete, kaže, nemoj da ide, šta to je političko, političko. Moje da kažem ono što je struka. Ja vam govorim sada kao stručnjak. Naravno, da. Pa ne, ali vas pitam, da li je reč o neznanju, pa su se i ljudi sad uplašili i kažu, ko zna, možda je stvarno i vredna ikona, da nam nije neko uvalio nešto žargonski, da, što je vredno. Znači nije, nema dileme. Mrdno prstom ne bih za nje. Aleksandar Akovičić je istoričar, je sa nama na vezi. Aleksandre, dobro jutro i hvala vam što se uključujete u moj program. Dakle, da li je, ajde ovako sad, dakle, da li je ovo uopšte u diplomatiji, s obzirom na trenutne odnose Rusije i Ukrajine, da li je ovaj poklon uopšte bio primeren, pa čak i da je legalno pribavljen? Zašto ne bi bio... Pitam. Dakle, reč je o ikoni koja je nastala u Lugansku pre 200 godina u Novorusiji. Dakle, ta ikona dakle, je deo ruskog kulturnog kruga kome pripada. To što su u Kijevu odlučili da je svoj identitet u proteklih 100 godina, to je njihov problem. Naravno, to nije problem Rusije. S tim u vezi ikona iz Luganska potpuno je primerena. Pritom taj kraj je Luganska i svoja veoma bitna srpska obitelj je deo srpske emigracije iz Vojvodine otišao u okolinu Luganska, tako da postoji i ta spona koja ide seže više vekova unazad, tako da apsolutno mislim da nema nikakvih propustog vida, osim naravno što je reč o tome da je Ukrajina napravila od toga političko pitanje. Ali ajde sada napravimo malu rekapitulaciju. Poklon je uručen Lavrovu prošle nedelje kada je bio u stvari u istočnom Sarajevu. Onda ukrajinska ambasada u Sarajevu šalje 16. decembra notu Ministarstvu spoljnih poslova Bosne i Hercegovine. U toj noti piše da se traži objašnjenje porekla ikone za koju tvrde, ponavljam opet sad šta oni tvrde, da je njihova kulturna baština, odnosno kulturna baština Ukrajine. Onda idemo dalje. Od Dodika sada mnogi traže ostavku i kažu ovo je neviđeni skandal. Da li ovo, ako je ovako stvar jasna, da li je ovo tema o kojoj se više neće ni pričati i na koju će u stvari Interpol da stavi tačku sa ovim obrazloženjem gospodina Kusovca? Napravljeno je političko, to je da
nije rekao ikona iz Luganska. Dakle, on je rekao ikonu iz Luganska, niko ne bi ni znao odakle. I Ukrajina ne bi postavila nikakvo pitanje, ništa se ne bi odakle i dalje i tako dalje. Niko ne bi... Niko ne bi od te ikone napravio ništa drugo osim i tumačio kao išta drugo osim kao gest dobre volje i prijateljstva između srpskog i ruskog naroda. Dakle, ikona pripada ruskom narodu. Ikona ne pripada ukrajinskom narodu. Ukrajinski narod je konstrukt. Oni su bili Malorusi do pre 100 godina. Bili su deo ruskog sveta. A onda su po jednom etničkom inženjeringu koji su Sovjeti primenili, ali i ranije je to radio i pokušavala da uradi Poljska, da od njih naprave naciju koja stoji nasuprot matične ruske nacije. I uspeli su u tome. To je nešto kao sada Crna Gora, recimo, kada vidite, to je taj primjer. Dakle, gledoci to moraju da znaju. Dakle, to bi bilo kao kada bi neka srpska ikona iz Crne Gore bila poklonjena Vučiću i Dodiku, a onda ovi crnogorski se digli oko Dodiku. Malo nam se prekida nam se veza. To sad, ajde da probamo da, samo jedna molba za režiju, ajde da probamo da vas isključimo pa da vas uključimo ponovo, zato što mislila sam da će se popraviti malo internet tokom razgovora, ali nije. Ajde probamo da vas još jednom uključimo, a do tada ću ja da razgovaram sa gospodinom Kusovcem. Dakle, sve vreme ste vikali tačno. Tačno. Ali kako je moguće da svi to znate, a da se desi ovako nešto? Pa oni da su pitali stručnjaka, da su pre nego što je urađeno, sve bi bilo jasno. Ko da je pitao? Pa, gospodin Dodik. Da je porazgovarao sa nekom koji mu kaže, pa to je to i tako da bude potpuno jasno. I ne znam zašto je pominjan Lugansk. Zato što pozadi ima neki pečat i tako dalje. Moglo se naći bilo gde drugo moglo da stoji. Da, taj neki voštani pečat. Lugansk je, što kaže istoričar, pomalo i srpski. Tamo smo izbegli, pola Ukrajina je pola, gde god izvadite DNK, naćete Srbe iza, jer jako smo mnogo se sklanjali u Ukrajinu, to vam je bila mala Crna Gora, mala Serbija, mala, šta god došte iz ovih krajeva se tamo išlo i tamo smo se vrlo brzo pretakali i prelazili u onaj, jer nismo imali čega da se branimo. Znate, naši ljudi se dobro držali kada je u pitanju Austro-Ugarska, jer su svojim pravoslavljim se odupirali šizmama i za njih. A ovde su istoverci. Za drugu generaciju već su bili pripadali, bili malo Rusi, što bi on rekao, ili Ukrajinci. Ali ste rekli tačno i na tu konstataciju gospodina Rakovića da je ikona ruska. Dakle, i mnogi kažu ako je stara... To se zove ruska serijska ikona. Da, da, pa i da pripada suštinski njim. Kad vam pišem, dođete da mi dam stručno mišljenje. Prva rečenica je bila ruska serijska ikona. Ruska. Ruska ikonopisna radionica. A zašto to Lavrov, evo sad, sigurno bi vas neko to pitao, zašto to Lavrov nije lako proverio, nego je rekao, baš me briga, evo Interpol, neću se baviti time. I sad ubacio igru Interpol. Možete misliti, ovo šta Interpol o tome zna. Pa ne znaju ništa. Ja sam jedan put radio ovde za našu vlast. U svoje vremeno, u jednoj sobi je bio predstavnik Interpola, u drugoj sam bio ja. Pa su te predmete koji su bili sporni nosili tamo i ovamo. Ona je sve grešio, neki policajac, pojma nema iz Brisela, došao, to ti je Interpol, nemaju pojma. Pogotovo kad je ikona u pitanju, moraju da pitaju nas, ili da pitaju Lavrova, ili Lavrov da pita svoj istorijski muzej. Rekao sam, šifra za svaku okovanu ikonu je... Šakurova, koja je obradila sve i sve vam je na toj ikoni upisano. Nemate šta da razmišljate. To je serija koja je označavana ovako kako vam govorim. Onda da ne dužimo više. Pa da ne dužimo, apsolutno nema razloga. Ja mislim da je ovde potpuno jasno posle svega ovog što pričate, da ovde nema nikakvog skandala kada je reč o ukradenim stvarima i vrednostima.
Nego čisto politički problem. Tako je, da nije ta ambasadorka. Slušao sam je koja predstavlja Ukrajinu, tamo zapenušala da ne bi niko živ. Ovo što kaže Raković, da nije neko pomenuo Lugansk, ne bi se niko ni da je ruska ikona i gotovo. Pa znači Dodik se onda potpuno bez razloga ućutao. Ne znam zašto se ućutkao, nema nikakvog razloga. Šta to nije napravio? Hvala vam mnogo na gostovanju i mislim da smo i sve rekli. Hvala i gospodinu Rakoviću što se uključio u naš program.